Ты не сладкий дан поговоришь. Ну, тебе мама купить-то. Сладку дан останет. Я думаю, я тебе говорю. Старый, я без. Там поможет. Мама, пусть поможет. Я мне 10 дней года зову для Валеску. Зову для Валеску. А вы? Да тут я не могу заедала. За это мы все живем. Зала дома не хватает, что капуля. Давай я поеду, да, сохрана. Да ти можеш бути ізолація, я кажу, що я не можу, я не волю ізолацію. Не волю я ізолацію, не за то, що чую, да іспаднем із реаліті, а нього не волю, не волю да йдем там, не волю да вноці постелію, там смерть, там у хозіна. Молі, ти за мене, да ти не чувствуй, кажу, нахуй речі за мене. Alo, stalno razmišljamo šta bilo ko drugi priča, šta ko kaže. Zato smo i došli ovdje. Znaš, i onda ustaju ljudi koje... Došli smo... Ustaju ljudi koji su meni dragi, poput Đedovića i kažu, tako je stari za mene. Ja ne mogu, ne, ne. Boli me... Ali smo i sa godinom ti ja onda. Ne, ali ti... Onda su problem ljudi koji se govore, da. Ti ljudi, zbog toga što se desilo, tako je sada, mogu da nas komentariš ovako, što mi tvoja najveća flirante ovdje. Samo grešim, grešim od svega. Jebe da možda imaš povarenima? Što pokazati u drugačije? To je bilo tada. Nisam te u ovoj situaciji kad sam rekao da te želim da hoće, nisam ti sad okrenuo. Nisam ti sad okrenuo, krenuo sam se u trenucima kad ništa jednom drugom nismo pričali, samo smo nešto bili na polu. Da sam ja možda rešila, nema pojma što je možda trebalo. Zatim kako se osjeća da kažem, nema Anđela, idi, ja te zajebi, vidiš da nema ništa. Šta je? Šta je? Šta je? Šta je? Šta je? Ne, mislim na moj osjećaj, razumiješ? Da sam moj osjećaj, sad trenutno neće promijeniti. Kako on osjećaj? Od toga čim izađe mladu, ne bih što više. Ljubi, ja mi osjećaj, ja mi znam ti kada da možda biti kažu, ne, ja verujem stvarno, da će mi da budu super. I što mi najgore je uvijek misle kao da... Si se okrenuo prema meni posle svega toga... A ja ti kažem da nije, ja ti pričam... Ne, kažem ti kakav mi je utisak. Kao da si se okrenuo... Zato što sam zvonom... Shvatio se šta si izgubila, a ne zato što sam ja super žena, najbolja na svetu i ostalo, nego u smislu onog što smo mi imali pre toga. Razumeš? Znam, ali ti si onda totalno nesigurno, nemaš povjerenje, nemaš ništa, kako misliš da... Ne. Da i ja imam usjetno povjerenje i sigurnost i svesta. Vi šta ću da gradimo u moje povjerenje? Gradim. Ja u režiji ko na tribinama, ajte da. Zato si ti donio nešto, Panja. Evo ovdje krenuo! Nisam baš ja krenuo. Značilo! To je to. Nisam baš ja krenuo. Prvi poljubac davno zaboravljen. Kako sam imao? Prvi čevrek, ko zna gdje. Ja sam zapravo najveći
kreten. Narod nije ni znao da znaš. Za mene bar znaju da se ovo. Ne znaju da ne znaš.